Dragi gledalci, dobroveče i dobrodošli u vašu našu emisiju Medije Stres. Ili da prevedemo na naški, pravo u sredinu. Mislim da današnja tema to i zaslužuje, pogotovo što uskoro dolazi i javna rasprava o problemu koji možemo nazvati Azohem Subotica. Ovih dana mnogo se piše, mnogo se priča, mnogo se obećava da će biti urađeno ono što nije urađeno. Zašto nije urađeno i šta će u budućnosti biti sa Azohemom? Mislim da će večerašnji gosti dati odgovor na neka pitanja. Nećemo stići sve da kažemo, nećemo možda dati svakom tačan odgovor, ali 3. jula u gradskoj vesnici bit će javna rasprava i ovaj put i pozivam sve vas građane, pogotovo stanovnike mesne zajednice, da ako imate šta da kažete na tu temu, vaše mesto je obezbeđeno. Večeras gosti s nama u studiju ono što smo mogli, zamolili da dođu, za koje smatramo da mogu da nam pomognu, da daju odgovor na neka pitanja. Gospođa Magda Šejmeši, Zavod za zaštitu zdravlja Subotica. Doktor Ereš Ištvan, bivši direktor Instituta za razvoj Zorka Subotica. Gospodin Grada Ilić, tehnički direktor fabrike, možemo je nazvati fabrike, Azohem Subotica. Gospodin Čuso Endre, odbornik u lokalnom parlamentu i predsjednik mesne zajednice Makova Sedmica. I gospodin Muk Janoš, predstavnik grupe građana Makova Sedmica. Nećemo ovdje praviti porotu, dragi moji, ko je za, ko je protiv, ali ćemo problem staviti na sto i naravno dozvolit ćemo da se građani koji su zainteresovani jave na naše telefone koje ćete vidjeti na ekranu. Iako imate neko pitanje za koje smatrate da je vaš novinar u voditelju promaklo, a večeras bi trebalo da se čuje. Gospodine Magda, vi ste dama, pa ćemo početi od početka. Vi ste u Zavodu za zaštitu zdravlja bili zaduženi i vršili ste merenja oko Azohema i zagađenja vazduha oko fabrike Azohem. Kakvi su rezultati? Hoćemo se potrovati ili je situacija mnogo bolja? Ovako, na osnovu godišnjeg programa za 2006. godinu sa opštinom Subotica predviđena je ispitivanje vazduha na mobilnim mernim stanicama na osnovu inspektorskog naloga ili nadležnih u opštinskoj upravi. Kao jedan od gorućih problema kazala se potreba da se ta mobilna merna stanica montira u blizini fabrike Azohem, ali nismo pratili njihovo zagađenje, nego kvalitet vazduha na tom mernom mestu, odnosno na jednom dijelu grada koja je slepa ulica, dakle to je zemljani put, bez saobraćaja, to su individualne stambene zgrade i livade, tako da praktično ovdje aerozagađenje bi trebalo da bude na nivou pozadinske emisije, dakle bez nekog posebnog zagađenja. Merenja su vršena od 20. februara pa sve do dan danas se to vrši. Pratili smo koncentracije sumpodioksida, čađi i azodioksida i taložnih materija, odnosno taložive prašine na tom delu. Rezultati će biti prezentirani na javnoj raspravi 3. jula, kad će biti zvanično predati opštinskoj upravi koji je i zadužio za ta merenja. Rezultati ispitivanja nisu alarmantna, međutim, s obzirom da ipak je to jedan vremenski period kad mi nismo imali nikakve podatke o proizvodnji, mi neku analizu ne možemo vršiti. Dakle, ne možemo reći da je, kad je bila proizvodnja ovakva ili onakva, da je aerozagađenje bilo toliko i toliko. Mi smo vršili kontinuarno merenje na tom mernom mestu. Gospodine Magda, mislim o vama sam prvo dao reč, jer ipak dame u mom životu, uopšte u životu trebaju da imaju prioritet. Ali mislim da prvo je glavno i najglavnije pitanje treba da postavimo gospodinu Čuso. Gospodine Čuso, vi i gospodin Muk predstavljate građane mesne zajednice koji žive u neposrednoj blizini Azohema. Šta je to što muči, tišti i boli građane mesne zajednice Makova Sedmica? Šta je? Pa rad jedne fabrike na teritoriju naše mesne zajednice, to nas boli. Jer dok nije počela da radi fabrika, dok je radila kao drvara, nikakve probleme nismo imali. I ovo treba na početku reći, da ne bi se pogrešno tumačio. Nemamo mi protiv vlasnika ništa.
i neko on radi svoj posao i to je dobro da ljudi imaju posla, ali ne na ovoj lokaciji. Od kako je to počelo raditi? Najveće probleme imamo sa kamionima, pošto putna mreža nije adekvatna za jednu ovakvu fabriku. Onaj put što dolazi do ulaza fabrike, to je izgrađeno od mesnog samodoprinosa, od para stanovnika te mesne zajednice. To je sad već totalno uništeno. Kad biste otišli tamo i snimali, onda je to na 1050 parčadi polomljeno sve. Zato što to, tamo svakodnevno kamioni idu koji nose 40 tona tereta. Možemo podvući prvi problem, glavni saobraćaj. Jeste. A onda drugi problem. Potiče iz tog istog, a to je buka. I buka kamiona što dolaze i buka iz fabrike što se dolazi, recimo, a to je noću najizraženiji. Pa onda treće, prašina. Tamo kad duva vetar, verovatno svi znate kako je bio nekad oko Zorke. Sad to polako počinje da bude tamo oko Azoheva. Čim duva vetar, bela prašina, ne znam šta je posto, nisam stručnjak za to, ali svugde se pojavljuje. Još malo pa ni tamo neće biti crveni krovova. Isto kao u mesnoj zajednici Zorka. Kao četvrto ili peto. Već par puta, recimo to je izrazito, posle kiše, noću, neki miris, što ja ne mogu znati šta je, jer opet nisam, ali me jako podsjeća na ono što sam osetio pored Zorke prije 15 godina. Štipanje, očinje, gušenje i u to. Jeste, u blizini ljudi koji stanuju, oni već, recimo, ne mogu prozor otvoriti da se izluftira, a ima i koji su alergični na tu prašinu ili ne znam već šta je to. Gospodine Čuca, hvala vam, ali da malo dozvolit ću i polemiku i razgovor i tako dalje. Gospodine Iliću, da mi kažete sljedeće, Azohem, jeste vi fabrika koja proizvodi? Stalno ima priče, kad se spomene proizvodnja, misli se na fabriku. Ja kad vidim fabriku, vidim kao dimljak. Čitao sam studiju koja je rađena, koja će biti za treću raspravu, ali pre toga moram nešto da spitam da li se to vama svidjelo ili ne. Da mi kažete, ko vam je dao pravo da unutar stambenog bloka, gdje žive isključivo građani, bez jednog prirodnog objekta, napravite fabriku hemikalija? Upravo ste dobro pitali da li je to fabrika za proizvodnju đubriva. To ne znaš da neste i na ovo drugo pitanje odgovoriti. To Azohem nije fabrika za proizvodnju veštačkih ili mineralnih đubriva. To je u stvari mešaona. Azohem uvozi gotove komponente azota, fosfora i kalijuma u obliku amonijum nitrata, monoamonijum fosfata, diamonijum fosfata, kalijum hlorida, kalijum sulfata u glavnom zrnastom obliku, znači čvrste komponente koje u sistemu mešaone meša, homogenizira i pakuje. Znači mi smo jedna pakjernica, tako da nema proizvodnje. Ovo što je gospodin govorio, da se osjećaju gasovi, prašine i tako dalje, sve mi to ovde imamo u ovim papirima, zvanične institucije koje su merile i buku i emisiju prašine i emisiju i gasova i tako dalje, nikada do sada nije izmerena koncentracija bila gasova, bilo prašine ili buke koja je iznad dozvoljene koncentracije. Naime, komunalna buka. To ćemo morati gospođu Šemeši da pitam, ona će to potvrditi, a vi samo izvolite. Znači, Azohem ne zagađuje životnu sredinu, odnosno ne zagađuje Makovu sedmicu, ne zagađuje Suboticu. To može svako ko je tehnolog da kaže. Mešanjem komponente, da ne dolaze do hemijske reakcije, nema emisije gasova. Prašina koja se povremeno pojavljivala, mi to rešavamo na taj način što smo ugradili sada u remontu sistem za otprašivanje, znači u samom procesu pakovanja, da tako kažem, i naravno kupili smo jedan, to mogu isto da pokažem kasnije, uređaj
za čišćenje kruga i postrojenja, odnosno krug fabrike i sam magazine, odnosno postrojenja, ne postrojenja, nego prostorije gde se nalaze postrojenja za pakovanje. Tako da i to što je bilo malo, što su povremeno ljudi mogli da vide prašinu, to će biti eliminisano. Morat ćete mi samo nešto objasniti, a ova dva stručnjaka prisutna da mi pomognu. Kod vas dolazi, kad se mešaju određene komponente, imate i tečnih i suvih. Vidite, mi tečnih nemamo. Mi praktično amonijum nitrat i ureju rastvaramo sa vodom. Izvinjam se, ali ja sam u studiju nešto pročitao. Da imate i tečnog i ovaj suvog. Rastvaramo amonijum nitrat i ureju i pravimo one rastvor koji kod rastvaranja nema hemijske reakcije. Sa tim rastvorom ili mi ona prašina koja je ostala kod ovih mešanja, ovi komponenti koje sadrže malu količinu prašine, znači ugranulišemo, odnosno pokupimo tu prašinu kako ne bi izazvala sistema. A šta je to u tečnom stanju? U tečnom stanju nema ništa. Jer meni se čini da sam čitao studiju. Znači mi pravimo, rastvor na taj način što rastvorimo amonijum nitrat i ureju. Hvala vam, gospodine Iliću. Samo sekund, molim vas konkretno na ovo pitanje. Ko vam je dao pravo da tamo gde postoje 2-3 hiljade kuća pravite proizvodni objekat? Da, pre svega, da pojasnim pitanje. Ima li Azohem, da ne bi bilo priče, ima li Azohem pre svega upotrebnu dozvolu, ima li pravo da radi tamo gde radi i da radi to što radi? Pa vidite, Azohem, ja sam doneo sve papire. Ja nisam inspekcija, samo bi vas molio. Azohem je registrovan, samo da vidim tačno datum, 2003. godine. Osnovna delatnost je proizvodnja đubriva i azotnih jedinjenja. To se može videti ovde. Znači, da je ništa ne radi na divlje, znači da je registrovao proizvodnju đubriva. A izdao je ko? Izdao je Republika Srbija, Republički zavod za statistiku, odnosno Ministarstvo financije i ekonomije, Poreska uprava. Molim vas, radi se o struci. To je ovaj birokratski deo aparata. Ko je od Ministarstva za ekologiju i sličnih izdao upotrebnu dozvolu, jer ipak jedna fabrika ili preduzeće kao Azohem mora da ima puno tih kriterijuma koje ispunjava? Sve potrebne papire Azohem je pribavio i urbanističke dokumentaciju za proizvodnju u postojećim uslovima, što će na sledeće nedelje tokom javne rasprave biti zvanično i odobreno. Mi se bar tako nadamo. Vi odgovorno tvrdite da Azohem ima upotrebnu dozvolu, u stvari ima dozvolu da proizvodi to što sam proizvodio. Dozvolu da može da radi ono što danas radi. Gospodine Areši, vas bih molio i ću predstaviti gledalcima da smo vas izabrali kao čoveka koji ste dugo u toj struci, pre svega naučni ste radnik i bili ste direktor jednog instituta. Da li je ovo što gospodin Gradimir Ilić govori argumentovano? Ako mi dozvolite, ja bih vam pomogao u vezi onog pitanja koje ste malo čas postavili. Ono prvo tečno. Da, mislim da je to bitno da se razjasni, jer vi ste uporno pitali nešto verujući da se tamo radi o hemikalijama. Koliko ja znam ovu tehnologiju, to je vodeni rastvor onih hemikalija koje se inače koriste za proizvodnju đubriva. Znači, jeste tečnost, ali nije hemikalija. Vi ste verovatno zbog toga to pitali. Pitao sam zbog čega tečnost je. Tečnost ipak stvari određenu pravu, paru i tako dalje. Ja mislim, ako ne bi dodavali ovu, to je kao domaćica kad rastvara šećer u vodi. To znači nije neka novo jedinjenje, nije jedinjenje koje hemijski reaguje jedan sa drugim, nego upravo služi da bi pokupili onu prašinu kao što je gospodin Ilić rekao. Bili ste direktor instituta Zorka za razvoj. Zorka nije na dnevnom redu tamo gde jeste, a građani su se plašili svakoga dana, svakoga vikenda kad je Zorka krenula. Neosporno je da je Zorka bila
i ja mislim da bi najbolja investicija bila da to se napravi tamo neki magacin, logistički centar i tako dalje, neosporno da je veliki zagađivač. Možete li povući neku paralelu, da se građani plaše ili ne plaše, da znaju šta će biti? Odnos Zorka Azohem, ljudi počeli to da poistovećuju. Koja je to razlika u proizvodnji i da li će Azohem sutra biti isto jedna opasnost? Možemo mi reći 2000 ljudi radi, 1800 ljudi radi sa 15, važan nam je dohodak. Jeste, ali zdravlje naše dece najbitnije. Pa da jednu paralelu ako možete povučiti. Ja isto mislim da je zdravlje najvažnije i za našu decu i za nas svih i za stanovnike Makove Sedmice ili okolnog dela. Da bi odgovorio na pitanje koje ste postavili, verovatno to interesira zbog budućnosti svih nas, sve nas, jel? Koliko ja znam iz ove studije, verovatno ste vi iz studije, i mislim da je studija relativno dobro obrađena, iz te studije se vidi, a tamo ima i nekih dozvola koje Ilić možda trebao spomenuti, bar ja sam vidio da je izdata upotrebna dozvola, za proizvodnju mešanih đubriva. Znači, to je mešaona za mineralna đubriva. To nije hemijska industrija, znači, hemijski se ne prerađuje jedna materija drugu, nego se meša kao, opet da spomenem, recimo, pekaru, gde se brašno pomeša sa vodom i dodaje se kvasac da bi dobili hleb. Masu za hleb, da. Masu za hleb, koji posle pečenja prelazi, pretvara se u hleb. Iz studije se vidi da je ova tehnologija upravo jedna mešaona. Da li se fabrika mešaona drži tih propisa da nema prašine ili ne, to je drugo pitanje. Ali ova tehnologija koja je tamo predviđena, za koje je izdata upotrebna dozvola, to je totalna druga tehnologija nego što je Zorkina tehnologija. Ja tvrdim to ovdje i pred javnošću i predstavnicama Makove Sedmice, da ako se pridržavaju tehnološki onih uslova mešanja... Čuli ste, doktore, šta ste rekli? Ako? Posle ćemo se vratiti na to. Ako izvolite samo da vas... Ja nemam pravo da osporavam. Izvinite što sam vas prekinuo, ali ću vas posle podsjetiti za to ako. Bitna je razlika između Zorke ili Zorke Azotare i Azohema. To da ovdje se jednostavno pomešaju komponente koje se kupuju iz inostranstva ili iz drugih centara većih gdje se hemijski proizvode. Prema tome, ako ispravno posmatramo sa ekološke strane politiku Azohema ili Azohemu sličnih tih mešaona, mislim da je to pravi put za nas, za ravnicu ili gde su poljoprivredne upravo površine, da se samo mešaju đubriva i uz mešanje se granulišu, ali da se ne praši. To je drugi problem. A ne da se proizvode kao što se proizvode u Zorka Azotari hemijski iz jedne sirovine u drugu, da izlaze žute pare, da izlaze otrovni gasovi. Ovdje ima bilo kakvih karcinogenih para? Nema, jel? Ovdje u principu, koliko ja znam, ne bi smelo. Doktore, spomenuli ste jednu veliku reč, ako. A šta ako se kolegi iz Azohema ne pridržavaju ovoga što su pravila, a po reakciji građana mesne zajednice ponekad mislim da se i ne pridržavaju? Ja sam iz štampe vidio da je dosta oštar sukob između okolnih stanovnika i Azohema. I vi poredite već. Ali isto sam iz štampe osetio i zaključio da direktor ili vlasnik, verovatno i vlasnik i direktor, sobstveno to nisu izgleda iste osobe, da čini sve da bi one probleme eliminisao. Ja sam to iz štampe isto zaključio. Da vas pitam nešto, doktore, da li bi vi napravili svoju porodičnu kuću u blizini Azohema? Ja bi napravio, svakako. Ali bi naterao direktora da poštuje, one propise koji su jasni i dostupni svima i koji se kontrolišu. Šta ako Azohem sutra, što najviše mislim da građani, predstavnici građana plaši, šta ako se sutra pojavi u tom dvorištu Azohema neki odžak? Šta ako postane potreba na tržištu za mnogo većim količinama? Znate, biznis je biznis, opet možemo reći priču, zapošljamo novi 100 ljudi, povećamo ćemo fabriku za 3 puta, a pošto je Rusija daleko i sirovina, ajmo da udarimo odžak pa da mi to sami pravimo. Šta ako se to desi? I gospodin Iliću, da li će uopšte to da se desi?
To ne može da se desi. A počnemo da vidimo kako to da sprečimo da se ne desi. U uvodnom izlaganju da to ne može da se desi. Azohem je kupio holandsku tehnologiju u kojoj ne može da se proizvode granulisana đubriva. I niste mi odgovorili na jedno važno pitanje, gospodine Iliću. Ko vam je dao pravo da gde 2-3 hiljade porodične kuće je sagrađeno da podignete? Ko vam je dao dozvolu da napravite hemijsku mešaonu ili mešaonu veštačkih đubriva u srcu stambenog naselja? Ja sam malo pre rekao, mi smo to napravili da bismo obezbedili Vojvodini, koja je poljoprivredna zemlja, 40.000 tona NPK đubriva. Tu sam razumeo, gospodine Iliću, ali zašto niste to u industrijskoj zoni? To je tehnologija koja ne zagađuje. Ali zašto ne u industrijskoj zoni? Zašto u stambenoj zoni? Na to bi mogao da da odgovor vlasnik Peđa, gospodin Peđa Mališanović, ali tamo postoje uslovi za proizvodnju, proizvodnja koja ne zagađuje. Iako smo rekli da to nije u klasnom smislu proizvodnja, ali proizvodnje i pakovanje. Hvala vam, gospodine Muk, a ja sam siguran da grupa građana koju vi predstavljate nema ništa protiv nove proizvodnje, nema ništa protiv novog zapošljavanja, nema ništa protiv toga da bude što više zapošljavanja, a ima protiv samo lokacije gde se nalazi. Tačno tako. Prvo, Azohem dok nije postojao, to je bila drvara, to je svakome poznato. Drugo, to nije industrijska zona. Ja koliko sam razumeo gospodina iz Azohema, oni su ipak jedna vrsta fabrike. Zna se fabrike gde treba da se nalaze. U suštini, sam grad, lokalna samouprava je to dozvolila da se nalazi ovde taj Azohem. Jer to nisu građani dozvolili, građani se bune protiv toga. I šta smo mi dobili za uzvrat? Sad hoće da nas ubede da to opšte ne zagađuje okolinu. Želeo bi samo kamera da malo snimi ovaj snimak, gde se tačno vidi, gde se tačno vidi koja je razlika u suštini. Jeste samo malo snimili, smirite fotografiju da se vidi razlika u boji drveća, to ste hteli da pokažete, jel? Jeste, tačno tako. Dajte zoom. Da, vidimo desna strana je zelena, a leva strana je žuta. Šta ste hteli s tim da kažete? Pa sad neko bi trebao od nadležnih da da odgovor zbog čega je to tako. Imamo saznanje, čak šta više, eto, uništava se i ovo malo zeleniša u okolini. Azohem je kupio opet izvesnu parcelu tamo, već je isekao deo te šume koje je sad prikazano na toj slici. U suštini, ne može se dati opravdanje za to da ta fabrika tamo radi gde jeste. Prvo zbog lokacije, jer to je urbanističko naseljeno mesto. Zna se, postoji industrijska zona, predviđeno je to, nemamo ništa protiv delatnosti, nek se seli u industrijsku zonu. Drugo, imamo informaciju da vaša proizvodnja za 4 meseca je otprilike 160 tona predviđeno. Je li tačno? Nije. Nije. Recite mi koliko je to? Vidite, tačna proizvodnja planirana na godišnjem nivou je 40.000 tona. 40.000 tona. Malo kasnije ću ili mogu sad da objasnim. Ne, ja moram da prekinem, gospodine Iliću, neću da kažem da ne govorite istinu, ali u studiji piše da je planirana proizvodnja 160.000 tona. Ne planirana proizvodnja, nego mogućnost, tehnički kapacitet. Jeste, pa o tome se priča. A vi ste rekli 160 tona. 160.000 tona. 160.000 tona. Malo pre niste rekli 160.000. Jeste, dobro, možda sam pogrešio, u redu je. Ali pazite. Sad sam ja ispravio. Planirana proizvodnja je 40.000 tona. Dobro, to ste vi planirali. A znači vi imate kapacitet od 160.000 tona. Mešaona može to da uradi. Jeste vi izračunali 160.000 tona, koliko je to kamiona? Mi smo izračunali, ali je to nemoguće uraditi u ovim uslovima, niti ima potrebe da se uradi. E, to ne znam, ko će to nama garantovati? Planira onoliko koliko može da isfinansira i koliko može da proda. Pazite, to je trenutna situacija o čemu vi sad pričate. Ali ko će to garantovati da u budućnosti to neće biti? 160.000 tona. Jel imate li uopšte predstavu koliko kamiona treba da prođe tamo
kroz Majšanskog mosta preko celog grada, preko celog grada, pazite, vi vučete preko celog grada te vaše sirovine. Prolazite ispred hotel Patrije, pa odpočelo od hotel Patrije, svuda vam je to, Jovana Mikića, svuda vam je rasuto te vaše sirovine, koji nisu opasni po zdravlje. Pa znate šta, ja ne znam, ja nisam stručan čovjek kao gospodin Ereš, ali to sam video par puta, da ako ostavim i šaku veštaka, to se negdje istopi, gdje pojma nemam. Pa šta se dešava onda? I hoćete tu da ubedite, pa ja vidim kako vi istovarate tamo vašu robu kad dovezete. Pa to prašine ide na sve strane, to ide u atmosferu. Kako to da, to ne zagađuje okolinu, to je zdravo za okolinu, to hoćete da nam, to da nas ubedite u to? Pa nemojte to da radite. Jer po našem pravu, po našem saznanjima, koliko mi mali građani, jer mi tu ne možemo ništa uraditi, mi smo to svjesni. Jer nama je gospodin Peđa, Govorite o vlasti Peđa, jeste, Mališanović na sastanku prošle godine u mesnoj zajednici dao do znanja da njemu neće par stotina ljudi zapovedati. I mi smo svjesni toga da će se ta proizvodnja i dalje raditi, ali to trebamo da damo znanju, da mi znamo da to nije zdravo za nas. Ne samo za nas, nego za nikoga. Jer pazite, veštak je veštak. Objasnite mi, odakle oni loši mirisi uveče. Hoćete mi to reći da je to u redu? Pazite, ja sam tamo došao pre 3 godine, kad još Azohem nije radio, tam je bio sve zvaždu. Sad ga više nema. Gospodine Janoš, ja bih... Još jedno pitanje samo želeo bih postaviti gospodinu. Nemojte samo mi... poslije tražiti honorar, jer to je moj posao, ali izvolite. Dobro, izvinite. Samo izvolite. Recite mi, onaj dimnjak što ste napravili, kakvu funkciju on ima? Dimnjak je napravljen za kotlarnicu kojom grejemo vodu. Ništa drugo. Ništa drugo. Ništa drugo. Dobro. I recite to mi... može da se sve inspekcije i sve službe uvere. Slažem se. Još jedno pitanje, jel može? Recite mi, molim vas, a s čime grejete tu vodu? Energenat, struja... Gas. A ko je dobio gas? Mislim, to će biti grejano, znači kotlarica ne radi. Čekajte, ne radi, ali ko je dobio gas? Dobio je gas Azohem. Azohem? Da. Pa kako može da dobije Azohem gas? Ne znam ko vam je to potpisao, jer ja sam hteo da uvedem gas. Pa mi je gospodin Bajić ono vreme rekao, pazite, vi nemate legalizovanu kuću, a vaše su svi objekti tamo nelegalni. Kako ste mogli dobiti onda gas? Mi gas nismo dobili za mešaonu, nego smo dobili gas za i koristimo za kupanje. Za kupanje koristite? Radnika i tako dalje. A šta će vam kotlarnica onda? Kotlarica će biti... Malo pre ste rekli da ćete grejati vodu. Kotlarica će biti upotrebljiva onog trenutka kad se dobiju saglasnost za proizvodnju. A znači... I kad se studija usvoji. Znači, ona... Ali pazite, pričamo o objektima. Pričamo o objektima. Pričamo o objektima koji su sad hteli da ruše. Samo pošto ste vi navukli toliko sirovine, pošto ste unapred obavešteni tome kad će biti rušenje, navukli ste sirovine da se to ne može rušiti i tako dalje, Samo postavljam pitanje, to ćemo inspekciji da postavimo pitanje, što vam nisu blombirali te prostorije? Moj gospodine. Ako dozvolite, gospodine Pinter, da odgovorim. Izvinjavam se, ovdje sam čitao jedan odgovor na odborničko pitanje, to je predmet odgovor na odborničko pitanje, to je baš u vezi ovoga gasa. Na pitanje Čuse Endreju, dodirne nadležnosti ove službe, odgovaramo opštinska uprava, opštine Subotica, odeljenje za građevinarstvo, je dana pod brojem 320-351-654 uz 2003. Ono što ste vi spominjali, 2003. Mališanović Peđa iz Subotice odobrio izgradnju prve faze poslovnih objekata upravne zgrade magacina parkinga na parceli broj 19090 i 19008 kao novi grad u prirodi ulici Isidore Sekulić. Na zahtjev imenovog investitora ovo rešenje dopunjuje rešenje broj 202-351-8202/2005. Dana 19.11.2005. kada je izdato dopunsko odobrenje za izgradnju priključka gasovoda MRS unutrašnje gasne instalacije grejanja poslovne zgrade. Čovjek ispunjava sve uslove, zato je dobio.
A vi ne... Drvara. Drvara ispunjava. A koja dobio? A koja drvara? Ne postojeća drvara koja ne radi. U poslednjih godina Magac je u funkciji drvara Isidora Sekulić. Jeste. Kad ste tamo zadnji put bili da kupite nešto od drvara, pošto očigledno da je to drvara. I drvara je dobio gasni priključak. A to se koristi sad kao... Čekajte. Molim vas, gospodine Čuso, dobili ste odgovor od naše lokalne samouprave gde ste vi član. Dobio sam odgovor od 2006. od toplane od gasa. To su samo iz opštine prosledili. Ovo je od 28.2.2006. još se ovaj objekat vodi tako kako se vodi. Dobro? Lokalna samouprava, toplana je javno preduzeće lokalne samouprave. Ne bio oko toga, ali sam... Hteo nešto da vas pitam, malo sam se zbunio zbog ovoga. Dajte gospodinu, uzeo mi je posao, hleb iz ruke, pa mu odgovorite. Pa vidite, prvo za onaj snimak koji je dat. Šuma koja je žuta nije posledica zagađenja od strane Azohema, nego visokih podzemnih voda. To se svi mogu uveriti, jer i dan danas ta šuma postoji, mogu da se izvrše merenja podzemnih voda i kvalitet vode. Da se svi uvere da to nije razlog, ovo o čemu se ovde pokušava paušalno reći. Možete to dokazati? To možemo dokazati, pa mogu službe koje su zadužene, laboratorije i tako dalje. Znači, instituti koji su ovlašćeni. Kao što ovaj institut za zaštitu rada govori o... Setio sam se, gospodine Gradimire. Priča su o mesnoj zajednici. Makova sedmica. U zadnje vreme čuli smo da je fabrika Zorka u stečaju, ali ona ponekad vikendom, noću kad deca spavaju, radi. Osjećaju se mirisi po celoj Makove sedmici i ovaj šugar radijalnim putem, kažu da radi za potrebe Azohema. Vidite, mislim, dobro je kad neko nešto radi, zarađuje pare. Ja sam radio u Zorki više od 20 godina. U Azohemu nešto manje od godinu dana. Znam i poznajem jednu i drugu problematiku. Zorka proizvodi kompleksna đubriva. Proizvodi. Znači, u Zorki se odvija proces proizvodnje. Gde se vrši, odvije određene reakcije, hemijske reakcije i vrši sušenje. U tom slučaju se i emituju i gasovi i prašina. Nisam vas to pitao. Da li Zorka upali vikendom mašine da bi proizvela sirovinu za Azohem? Za Azohem nikada Zorka nije proizvodila. Azohem i Zorka do sada nikada nisu sarađivali. Zorka proizvodi, koliko je meni poznato, za nekoliko ili jednu firmu subotičku, mislim da se zove Commerce Service, i za možda neku novosadsku firmu Unihemkom, a za Azohem nikada nije proizvodila do sada. Niti je vršila bilo kakvu uslugu. Malo pre smo čuli od gospodina Janoša, a dobro, tu je i predsjednik, pa mi recite nešto. Gospodine Čuso, da li je bilo pokušaja da se sedne sa gospodinom Elišanovićem, uprava mesne zajednice i uprava Azohema, da sednu, da se dogovore i da naprave neki kvalitetan ljudski dogovor u interesu svih i Azohema, pre svega u interesu građana Makove sedmice? Normalno da je bilo. Pa to je bio prvi korak što smo odradili uz pomoć opštine, gde smo pozvali i gospodina Kučeru, gradonačelnika, da nam pomogne. Pa smo seli sa gospodinom Peđom i ponudili par rešenja. Nismo mi protiv fabrike da radi, ali ne na ovoj lokaciji. Pa smo probali da se dogovorimo da nađemo lokaciju izvan naseljenog mesta, znači negde u industrijskoj zoni. Ali onda se tu čudo se počelo dešavati. Recimo, postavljeni su uslovi, opština je ponudila da će pomoć da se napravi, ne znam, razna rešenja, papirologija, znači svu dokumentaciju što bi trebalo. I onda je gospodin zatražio da mu se izgrade hale. Pošto on ima izgrađeno neke magacine i hale za proizvodnju. A to njega apsolutno ne interesuje, da ima već više od godinu dana sudski nalog za rušenje te, jer nema dozvole za podignute objekte. Tu se radi negde oko 1400 kvadrata. I on što je
nepravno podigo, on je to tražio od nas da mi to obezbedimo njemu, normalno na našim parama, na nekoj rotaciji. Kako to financirao Skupština opštine? Pa, očigledno da je išao na to, ali kakva je to logika? Ako je on podigao bespravno i sad u zamenu traži... Gospodine, nastavit ćemo, izvinjam se, stavili smo telefon na ekran, građani ipak žele da učestvuju u ovoj priči, pa režija, pustite prvu vezu. Halo, dobro večer. Dobro večer, gospodine. Izvolite. Janoš Nemet, Radio Subotica. Drago mi je, izvolite. Kolega novinar koji stanuje na Makovoj sednici, koji je gospodinu Mališanoviću prije nešto više od 8 meseci skrenuo pažnju kako nije istina da se u Holandiji u svakom selu prave ovakve mešavone, kao što je on pričao tamo na zboru građana. Ja bih vam skrenuo pažnju na popale. Znate, prljava se industrija ih nešta negde u Aziju, u nerazvijene krajeve. Da li gospodin Mališanović razmišlja o tome da je Makova sednica, odnosno graničar, mesta zajednica bivša, slična Aziji, nerazvijenim krajevima, sa nerazvijenim načinom razmišljanja građana? Da li vi razmišljate sada o tome da se bavite posljedicama, kao desilo nam se ovo, desilo nam se ono? Radi se o nelegalno izgrađenim objektima. U pravnoj državi se ti objekti jednostavno ruše, bez pitanja, bez obzira na to da li ima tamo sirovina. Vi ste ekološka televizija, treba to da znate. Znači, nema razmišljanja, nema razgovora, nema dileme, nema inspekcije, nema ministarstva. Ne znam da li gospodin Mališanović poznaje natron maglaj, pošto je počeo tamo negde 95. 6. godine posle svih ovih ratova da proizvodi neke džakove, nalik na džakove natron maglaja. Da li on ima neke veze s tim ili nema, ne znam. Da li je ta drvara dobila upotrebnu dozvolu, ne znam. Da li je ova Azohem fabrika dobila dozvolu, pojma nemam. Ali ono što se čini sada, to je protivzakonito, to je van pameti. To vam je nedozvoljivo, to vam je, ako treba do Salzburga ću da idem, ali ovo neću dozvoliti u mojoj mesnoj zajednici da se u naseljenom mestu, bez vodovoda, bez kanalizacije, bez ikakvih osnovnih preduslova za proizvodnju i mešaonu, ili ne znam čega, ne znam da li gospodin Eriš zna nešto o tome, da se u Makovoj mesnoj zajednici Makova sednica nema vodovoda, nema kanalizacije. Da li gospođa koja je tamo kao stručnjak za te stvari svesna toga kakve su posljedice onoga što se radi u Azohem? I onda nam pričaju da je 70 ljudi tamo zaposleno. Da li je to legalizovano? Da li je to normalno? Ajte, ja ću onda staviti u fontanu jednu trafiku, pa ćemo tražiti izveštaj o tome da li je to sad ekološki u redu, da li nije. Pa nemojte, ljudi moji, tako. Kolega Nemet, hvala vam lepo. Hvala i vama. Evo, gospodin Nemet je pitao ono što smo mi već vas pitali oko upotrebne dozvole, oko svega. Ja bih zamolio, evidentirajte ovo, građani bi želeli još da kontaktiraju, pa evidentirajte, daćete odgovor. Režija, izvolite, halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja sam htio, gospodina direktora, da pitam šta je to onih 100.000 litara pesticida, što je u onim zadnjim magazinima, što je sam gospodin vlasnik priznao u detektoru. Hvala i vama. Pa, gospodo, čuli ste kolegu Nemeša, Nemet Janoša, bio izuzetno korektan i jasan, međutim najverovatnije zakasnio na emisiju i nije čuo da smo vas pitali da li imate dozvolu, zašto baš tamo... Da ne bi ponavljao, to sam već rekao, međutim sve što je izrekao, veći deo je paušalna ocena njegova. Gospodin je citirao pravnu državu. Ja to poštujem oko određenih donetih rešenja. Sad ću vam i to objasniti. Mi to puno ne možemo, ali neka se država i neka organi koji su za to zaduženi sebi sami postave pitanje. I to ću vam objasniti. Znači, pored toga što je veći deo njegovog izlaganja ili pitanja, paušalno, bez argumenata. Ono o čemu je govorio, o pravnoj državi. Naime, odluka Skupštine koja je donošena 18. jula prošle godine je u skladu sa republičkim zakonom koji dozvoljava mogućnost da se objekti sagrađeni posle 2003. godine, znači bez dozvole, ne ruše ako se nanosi velika šteta.
Zato se i radi ova studija da se dokaže što jeste da Azohem ne zagađuje čovjeka u sredinu, da Azohem košta puno, da je puno uloženo i da može da se nađe pravna da vas varijanta, dopunim, da se oko legalizacije iz 2003. godine se kažu da se ne ruši, da se izvrši legalizacija tamo gdje postoje uslovi. Zato i radimo studiju da dokažemo da postoje uslovi, da se odvija ta proizvodnja mešanje komponente za proizvodnju NPK đubriva i da i dalje ostane zaposlenih 70 radnika. Samo da kažem ono o čemu je ovdje bilo pitanje, buke i tako dalje. Institut zaštite na radu u Novom Sadu, Institut bezbednosti u Novom Sadu su vršili merenje i buke i prašine, to sam rekao, i komunalna buka na svim mestima u okolini Azohema, pre svega najbliži komšije gospođa Balint Jelena i Nad Ištva. Kod njih je mereno u dvorištu, unutar kuće, u spavaćoj sobi i svude je izmerena buka manje od dozvoljene buke. I to znatno manje. Isti slučaj i sa prašinom. Nakon ugradnje uređaja za otprašivanje u samoj hali i čišćenje kruga fabrike i to malo koliko je bilo prašine neće biti u narednom periodu. Hvala lepo. Pre nego što dam vama reč, režija insistira da pošto je velika navala na telefone, ipak moramo dozvoliti pa ćemo onda napraviti poseban zaključak. Ja bih vas molio da ipak evidentirate. Režija, prva veza može. Halo, dobro večer. Halo, Izvolite. Kako smo pogodili da ste iz te mesne zajednice? Znate šta, trebali ste i vi, gospodine Pinter, već izaći prije godine dana da vidite tu strašnu buku što ide na potezu Isidora Sekulić, Majšanski most, Jovana Mikića. Prešu se zgrade, to u svaki 10-20 sekundi ide kamion, dva u ovom pravcu, dva u onom pravcu, tamo stoji 20-30 kamiona na utovar, prašina se podiže, ne može mirno spavati ni subotom ni nedeljom, ni čitav dan, to je užas. Tu, ovdje, hoće da napravi industrijski kolosek na gumenim točkovima. To je nemoguće, to je sramota i treba da je sramota jednom gospodju tamo što priča i ona Ereš i svi koji su mu dali dozvolu ili ga nisu spričali. Tu, ne znaš, mogu nešto... tu je napravljena nepopravljiva šteta. Mogu nešto da vas zamolim? Da. Ovo što ste vi rekli, to su predstavnici vaše mesne zajednice lepo izložili. Da li imate konkretan predlog ili pitanje? Mesne zajednice ženičko nasilje nije niko prisutan. Trebalo bi da budu tu ovi glavni koji ćute. Koji ne znam iz kojih razloga nisu došli. Mi trpimo najviše, jer to je na granici između mesne zajednice ženičko nasilje i graničare. Hvala vam lepo. Molim vas, ovo je sramota. Hvala lepo, režije, dajte mi drugu vezu. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Ovdje je Miljana koja je rekla da radila u Zorki. I to kada je Zorka puno parom radila i bila zagažena, pozdaje gospodina Ilića. Ja bih mu sam i gospodina Ereša isto. Mogu samo da vas, Miljana, zamolim samo malo da smanjite televizor jer imamo veliku radiofoniju. Ja, ali stišala sam već i zato je televizor ja. Samo bih postavila jedno pitanje gospodinu Iliću. Znamo vrlo dobro iz medija, ja znam iz Zorke kako je prošao. Sad da li je kriv da nije, to je sud odlučio. Ali, ako je, ja pretpostavljam, nisam sudija, da i on verovatno suvlasnik tog gospodina te fabrike, e sad, zašto taj novac i to sve nije uloženo u Zorku, koja je van centra grada, koja je strašno zapuštena, zašto nije tamo uloženo da se to radilo i proizvodilo, nego ono što ovi jadan čovjek iz Markove Sedmice i ti ljudi trpe, jer ja sam nekad išla na Markovu Sedmicu, morala da si imao tamo voći, a bilo je sve zeleno. Dobro, razumeli smo vaše pitanje. I zašto gospodin Ilić i taj njegov nisu uložili u Zorku? Hvala, hvala. Da ste dobili Zorku. Hvala lepo. Režije, malo gledajte i u mene da dam znakove. Mislim da ste prozvani i vi i gospodin Ereš.
pričali smo o zagađenju, ljudi su rekli što imaju, više puta se žale, malo se ponavljam u nekim stvarima, ali to je normalno, valjda kad ljude nešto muči i da kažu. Ja bih samo podsjetio, studija je urađena. Studija će biti 3. jula na dnevnom redu. A ja vas mogu da pitam, a možda će mi neko zameriti, možda će mi neko i tužiti. A ne znam da li ste vi imali studiju u rukama. Da li je studija urađena korektno i pošteno? Jer u svim nalazima studije koje sam ja čitao, nema ni jedna loša reč što se tiče Azohema da zagađuje ni vazduh, ni vodu, ni zemljište, ništa. Jedini problem koji je istaknut kao akutni problem, a to se i građani najviše žale, to je problem saobraćaja i poznajem buke. Vi kao stručnjaci, molim vas, želim da to jasno i glasno kažete. Izvolite. Studija o proceni uticaja u svakom slučaju treba da se uradi u skladu sa zakonom. Prema tome postoji jedan program na osnovu čega treba da se napravi. Treba da sadrži analize uticaja na površinske i podzemne vode, ispuštanje otpadnih voda, odlaganje i deponovanje čvrstog otpada, uticaj na objekte, uključujući tu i saobraćajnice i okolne zgrade i zagađenje vazduha. Tu je i problem komunalne buke koji isto je deo te studije. Prema tome, ta studija još treba da sadrži i program za praćenje tih zagađujućih efekata koji ja recimo u toj studiji nisam pronašla. U toj studiji nisam pronašla rezultate merenja komunalne buke, spominje se samo buka u radnoj sredini, ne spominje, to nije deo. Da, ja sam gledao, ja nisam. To nije deo, izvinite, ovi rezultati nisu deo studija o izvodljivosti. Prema tome, o tom potom. Ali ih imamo. Imam i ja, suprotno, to je jedan inspektorski izveštaj koji je meren u decembru i gde su izmerene vrednosti iznad dozvoljene. Prema tome, to zavisi kakav je saobraćaj u okolini da bi se izmerilo veće ili manje. Gospodin Magda, šta je Zavod zaštitu zdravlja merio? Čistoću čega ili prljašnju čega? Vazduha. Čistoću vazduha. Prema tome, ali mi nismo merili nuto stanje ili zatečeno stanje u krugu Azohema. To znači, kad se radi studija o proceni uticaja na životnu sredinu, vrše se merenja emisije u vazduhu. Pri tome treba poznavati tehnologiju, treba znati tačke emisije, ispuštanje emisije i zagađujuće materije koji se ispuštaju. I praktično merenje emisije, rezultat ispitivanja otpadnih voda koje se ispuštaju ili u kanalizaciju ili u septičku jamu. Nema kanalizacije. I uticaja na podzemne vode ako se može i zemljište. Rezultati merenja vašeg Zavoda za zaštitu zdravlja. To je... Vazduh je u kakvoj situaciji? Vazduh nije mereno u krugu Azohema. Nego? Vazduh je meren u krugu mesne zajednice Azohem koji je pored fabrike. Dobro, i kakvi su rezultati? Rezultati su u redu, ali nisu vršena merenja u krugu fabrike. Prema tome, kakva su merenja emisije od unutrašnjeg saobraćaja kamiona, kakve su vrednosti emisije od motornih vozila koji dopremaju i otpremaju gotove proizvode, nemam. To je daleko od tog mernog mesta i postoji barijera koja praktično na neki način sprečava. Ipak je tu i zeleni pojas i tako dalje. Kako to da shvatim da vazduh je čist van Azohema? U određenom smislu jeste, ali ako vi merite jednu stvar, a zagađuje se sa dve druge stvari koje ne merite, to znači da rezultati jednog ispitivanja... Kako da shvatim, jedan izvor zagađenja ste merili, a ostali koji smatrate da ima više niste? Pravilnik propisuje određene zagađujuće materije koji imaju svoje granične vrednosti u pravilniku za merenje emisije. Neke stvari nemaju svoje granične vrednosti, kao što je P2O5 recimo u vazduhu i još neke stvari. Nisam vas razumio, ja sam samo hteo narodski, da li je vazduh zagađen ili nije? Sa onim stvarima, na tom mernom mestu gdje smo vršili, nije preterano zagađen, prema tome. Tamo ne, ali to ne isključuje
da mogu doći do epizodnih zagađenja sa drugim stvarima, pa čak i sa tim zagađujućim materijama koje smo mi merili na drugoj strani. Hvala vam lepo, režija. Alo. Dobro večer. Izvolite, samo molim vas konkretno pitanje. Ja sam građanin Matove Sedmice. Dobro. Gospodi jedno pitanje i gospodinu Iliću jedno pitanje, ako može. Izvolite. Gospodi jedno pitanje. Pošto nema kanalizacije, pošto je ona tako velike, mislim, poznavala s ove prirode, gde gospodin Azohema pušta vodu, što pravi? Da, pravi obaze. Otkud ta crvena voda na ledu zimi, otkud, hoće nam ona to objasniti, gde to teče, gde je pušio one rupetine i vuko cevi ispod zemlje i pušta ispod, u podzemnu vodu. Recite, šta on tamo pušta? To je prvo pitanje, drugo, izvolite. Drugo, za gospodina Ilića, on je verovatno propali direktor Zorke. Da li on zna ove ljude ovde koje žive? Hvala lepo. Režije, pređite na drugo pitanje. Halo, dobro večer. Ja se izvinjam, moramo, kad smo već dozvolili. Halo? Halo? To ste mogli uraditi i bez nas. Halo? Ipak ste... Halo? Izvolite. Izvolite, čujemo vas. Halo? Nemamo vremena. Kako da ja odgovorim na pitanja koja su... Ja mislim sada da je gospođa postavljena pitanje, mada ona nije stručnjak za vodu i za te... Ja bi stvarno se ogradila od nekih stvari. Ja nisam stručnjak gde su vodili cevi. Ja sam diplomirani hemičar u Zavodu za zaštitu zdravlja u Subotici. Zavod za zaštitu zdravlja vrši merenja po nalogu nekoga. Merenja neko mora da plati, da se ogradimo od nekih stvari. Dakle, mi ne vršimo samo inicijativno izlaženje na teren i merenje prema nekome ili po našoj inicijativi da mi mislimo da treba tu i tamo, to neko mora da kaže i neko mora da plati merenja. Gospodin je pitala konkretno, voda, crveni led i tako dalje, šta je to, čemu se radi? Vidite, ja bih odgovorio prvo na prethodna pitanja. Azohem... Samo se režija, koliko imamo veze? Oba dve i posle toga skidajte telefon da bi mogli dati zahtev. 40.000 tona na godišnji. Samo da završimo ovo i završimo uključenje. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite, kratko, jasno pitanje, molim vas. Najkraće. Zašto, gospoda, sve ovo što su izgrađivali nisu izgradili sa dozvolom? Znali su šta je postupak. Hvala. Ja mislim da bi ovde jedini postupak i pravo bilo ovo porušiti i neka oni krenu od početka, kao što su mnogi koji to treba. Ili sa ovim treba urediti jednu poruku. Nemojte uzimati dozvole, nemojte plaćati, nasadno možete nešto uraditi i sađivati. Mi smo gradili proizvodni pogon, ali unapred, sa dozvolama. Hvala, malo vremena na poruku. Hvala lepo, pitanje je bilo jasno i glasno. Režije, dajte zadnju vezu za ovu emisiju. Halo, dobro večer. Dobro večer. Evo, imali ste sreće da budete, što kažu, zadnje uključenje. Pozdravljam gostu u studiju, dugogodišnji sam radnik Zorke, znam da je ona u najljepšim godinama proizvodnje, kada je najviše zagađivala grad, proizvodila oko 300.000 tona, poznati su mi vaši gosti, gospodin Erev, koga posebno pozdravljam, volio bi da mi objasni kada naprave rastvor amonitrata i ureje, kako su oni rekli, da bi od toga napravili granule, znači NPK đubriva, da li oni treba kad naprave to smješ u granulatoru i da osuše, pa na tom dimljaku, valjda i neka para izlazi, molio bi da mi objasne, možda još ne znam neke stvari u kemiji, ali bi volio da mi objasni kada suše, NPK đubrivo, mešaju tu tečnost koju su rastvorili, to ste objasnili kao šećer, da ga rastvorite u vodi, pa ga ubrizgavate u granulatoru sa onim kalijevom soli i onim što ostalo vidi u NPK, pa se na kraj ta granula da bi se napravilo trebalo sušiti, nakon toga kao nus proizvod izađe gaz. Molim vas, ne možete li da čista para ili voda, objasnite mi, možda sam... Hvala, hvala, hvala lepo, razumeli smo. Režija, predlažem skinute telefone, išli bi do sutra. Zamolio bi, evidentirali smo šta su građani pitali, ali ostali ste, gospodine Iliću, nedorečeni, i vas sam, gospodine Čuso, u saradnji mesne zajednice Azovem je bio prekinut zbog veze, ali ćemo sad sve nadoknaditi. Gospodine Ilić, imate puno toga da odgovorite, a i vi, gospodine doktore.
Pa, ja ću reći, kad je u pitanju buka, iako je rečeno da komunalna buka nije merena, ona je merena, to sam nekoliko puta naglasio, Institut za zaštitu na radu iz Novog Sada je merio i rezultati su poznati. To možemo prezentovati svi oni koji budu želeli. A znate samo kome su ti rezultati dostupni, ko je naručilac i kome isporučuje rezultat? Naručilac je Azohem. A dostupni su svima. Znači, prema tome, ono što bi sad javno rekao, da je Azohem spreman da isfinansira kompletnu opremu za merenje emisije gasova, prašine i komunalne buke u okolini Azohema na nekoliko mesta i da se to svakodnevno objavljuje ili preko vaše televizije ili na neki drugi način. Evo da bude pristupačne ti podaci celoj Subotici, svakom građaninu Subotice. Dobro. Nadalje, voda. Gospođa Ljiljana koja je pitala da li sam suvlasnik Azohema, nisam. Odgovorno tvrdim, nisam, to se može proveriti. To građane mesne zajednice ne interesuje, njih interesuje više drugi problem. Ali to ne zagađuje manje ili više Azohem, to sam rekao, ne zagađuje. Ide sam suvlasnik, ne bi. Da reklamiramo ovde Azohem. Po mom nekom shvatanju, sad ispadne, izvinite što vas prekidam, ali više ne mogu to da istrpim. Mi smo došli ovde da napravimo jednu reklamu Azohemu, tu je sve u redu, tu nema nikakvih problema, a problema ima. Ako ste vi toliko u pravu kao Azohem, zbog čega vas podržavaju razne partije, urgiraju iz ministarstva, ako je kod vas to sve legalno i sve je u redu, zbog čega se to čini? Znate, ima tu mnogo nedorečenih pitanja i tu nije u redu da vodimo razgovor u tom smeru da sad ispada na kraju da je Azohem potpuno jedna fabrika koja će nam doneti tamo lep pejzaž, zdravu okolinu, bez ikakvih problema, mislim, to je presedan, mislim, cela stvar je presedan što su opšte dozvolili, pazite, zatvaraju prodavnice za 10 dinara. Što ne daju za fiskalni odsečak. A tu se jedna fabrika radi već godinu dana bez ikakvih normalnih dozvola. Ja mislim samo da Azohemu ovaka reklama ne treba i da ovo nije rakla, jer ovdje se postavlja dosta pitanja. A vas molim iz mesne zajednice, sve građane omogućili smo treće i pozivamo ih na javnu raspravu trećeg, da sve što ih tišti i muči, da mogu da kažu. Gospodine Čusu, izvolite. Očigledno nas ubeđuju da u Azohemu poštuju zakon i to do zadnjeg slova. Pa molim vas onda ispoštujte zakon i rušite one zgrade što ste bespravno podigli i nađite lokaciju gde možete nabaviti sve odgovarajuće papire za dalji rad te fabrike. Nemojte nas ubeđivati da ste iz Holandije dovukli opremu. Koja je tamo zastarela. Je li to ta oprema što su tamo zabranili? Propisima Evropskog unija, to ste dovukli vamo da nas ovaj zagađujete. Pa nemojte, molim vas lepo. I sad bi iskoristio priliku da pozovem sve građane, mesne zajednice, Makova Sedmica i Železničko naselje i sve zainteresovane ljude da 3. jula u 11 sati dođu u staru gradsku kuću na javnu raspravu. Saratni Mekivni, okedvašni izuket, pod Julius harmadikán 11 órakor jelenjenek meg a maketesi helyi közösség polgárai, a vasutas helyi közösség polgárai, és minden polgár, minden szabadkai polgár, akinek érdeke az ökológia és a jövőnk, hogy jelenjenek meg július 3-án 11 órakor a régi városházán. Valam, most azt te pozvali ovako građane, ja sam pokušal isto par puta. A gospodine doktore, vi ste isto prozvani od strane gledalce, konkretno su vas postavili pitanje oko mešavine ovih i tako da je kolega vas iz Zorke podsjeća. Ja mislim da je to manje, u stvari da je to suštinsko, stručno pitanje, ali da gledalcu kažem da onaj rastvor koji se nanosi ili koji se meša sa sirovinama ne treba sušiti, nego on hlađenjem kao smrzava se zajedno sa svim materijalom. Kao da se smrza. Prema tome, zato, gledao se, kažem, nije potrebno sušenje. Toliko o tome. A da vam kažem, pitali ste me i mislim da je i za građane i za sve nas, pa i za mene interesantno, to da ja sam imao prilike ovu studiju da proučim. I mislim da ovaj zakon o zaštiti životne sredine i pa čak i mesnih zajednica
je upravo propisao da se ovakvi slučajevi kao što je ovaj, pa bez obzira da li je građeno sa dozvolom, ne, to je sasvim drugi problem, o tome ja ne govorim. Ali Zakon o zaštiti životne sredine je omogućio vama građanima i nama koji smo stručnjaci i njima koji od toga žive i zarađuju novac na tome, da zajedno uputimo problematiku Azohema, u ovom slučaju Azohema, jednom institutu, ne, ja pokazujem na gospođa, ali to nije taj institut, to je neki drugi institut, ne znam, iz Novog Sada, koji, pitali ste da li je studija dobro urađena, po mom mišljenju jeste, zato vam to kažem. A ako nije dobro u detaljima, onda je to javna rasprava, prilika da kažete svi vi tamo i mi koji znamo gde su problemi i da su problemi tu i da obavezujemo vlasnika ili radnu organizaciju da te probleme u određenom vremenskom periodu eliminiše i ako to ne uradi u tom, onda da se ruši. Ja ne govorim sad o dozvolama za gradnju. Mogu da vas pitam nešto, doktore? Evo, gledam građani. Kako će građani, gospodin Čusu ih je sada pozvao da dođu u što većem broju, tako pre svega svi koji to životišti, kako će oni ravnopravno učestvati u javnoj raspravi ako nemaju ta dokumenta i nemaju tu studiju pred sobom i nemaju prostora da bar budu upoznati sa rezultatima studije? Pa ja sam tu studiju uspeo proučio u gradskoj kući. Prema tome svako je to objavljeno. A kako će građani, obični građani iz mesne zajednice da dođu do tih podataka? Mislim da ako je to toliko važno i bitno pitanje, onda predstavnik mesne zajednice trebao je uzeti taj materijal, tu studiju, umnožiti u 10 ili 20 primjeraka, podeliti i da onda se može očekivati kvalifikovani stav svih građana, a ne samo vas, da izvinite, ja vas ne poznajem i nema ja ništa protiv vas. Ako su svi građani proučili to i ako oni kažu da treba buku smanjiti, onda je vlasnik dužan smanjiti buku. Jer ako ne smanji, onda se zatvara. Ako građani kažu da smeta buka, studija kaže da ne smeta, šta je final? Ja, izvinite, u studiju, ja sam proučio studiju, tamo ne kaže da buka ne smeta. Tamo ne kaže da buka ne smeta. Kaže ništa u buci. Vi ste imali priliku studiju proučiti? U komunalnoj buci nema ništa. Pa zato vi treba da kažete na javnoj raspravi... Slovo A ne postoji. Zato treba da... Saobraćaj... Ali, dragi gospodin Ereš, ne znam koliko ste vi slušali šta sam rekao gospodinu Iliću. To nije industrijska zona. To je urbanističko naselje. To je naseljeno mesto. Jer vi shvatate, na primjer, da kuće su tih pored te fabrike. Jer to nije isti slučaj kao sa Zorkom. Jer Zorka je nekad bila tamo, tamo nije bilo kuća. Znate vi bolje od mene, jel tako? To se sve posle sagradilo. Ali oni su tu delatnost počeli da vrše u jednom urbanističkom naseljenom mestu. I pazite, ne može. On ima dotur materijala. On ima obradu tih sirovina. Znači, sve to mora da prouzrokuju neku buku. Dovoz, pričali smo malo pre, da se ne ponavljamo opet. Radi se o jednom kapacitetu koji može i 160.000 tona da uradi. Sad, koliko će oni uraditi, to nije, ali može. Znači, ako već postoji mogućnost i bit će potražnje, oni će to uraditi. Znači, postojit će se opet buka i bit će. To nije industrijsko me... Mogu da vas pitam nešto, gospodine Janoš, i vas, gospodine Čusu. Vi predstavljate mesne zajednice pravno lice, koliko ja znam. Da li je mesna zajednica i grupa građana zajednički podnela krivičnu prijavu protiv onoga koji je izdao radnu dozvolu u stambenoj zoni? Nema radne dozvole. Nema radne dozvole, to je obmana. Imate upotrebnu dozvolu. Gospodin je rekao da imaju upotrebnu dozvolu. Nemaju upotrebnu dozvolu. O registraciji za proizvodnju džubriva. Nemaju. Ali u nepostojećim objektima. Jer ti objekti su ilegalni. Ta dozvola što je izdata, to je izdata samo dozvola jedna. Mi smo juče objavili deo objekata, u pravu ste. Deo objekata je nelegalno podignut, a deo je legalno podignut. E sad, uzmimo tamo što je legalno podignuto. Da li imate upotrebnu dozvolu za rad? Za taj deo imamo, pa to smo rekli, znači, ali treba odvojiti ono što je građeno posle i ono što je građeno ranije. Samo da kažem da ne ostane ono što je gospodin iz mesne zajednice rekao, da je uvezena zastarela tehnologija iz Holandije, da to nije tačno. Da se takva postrojenja svuda u Evropskoj zajednici primenjuju, to može svako da potvrdi ko je iole ikada bio tamo,
i da smo čak kod uvoza ove opreme bili oslobođeni taksi za ekologiju zbog toga što ta postrojenja ne zagađuju čovjeku. Zato što ste imali veze u ministarstvu. Nije tačno ovo što gospodin govori. Tačno je ovo što ja kažem. Gospodo, a vreme je isteklo, malo smo prekardašili sa vremenom. Ja mislim da ovo što je gospođa spominjala, što je predsjednik mesne zajednice pozvao, da će ovo dobro biti baza za građane koji 3. jula treba da se pojave na javnoj diskusiji. Inače da kažem dragim gledalcima da smo danas pokušali obezbediti, imali smo obećanje od strane Ministarstva pokrajinskog za zaštitu životne sredine da će neko biti prisutan danas u emisiji. Stolicu smo izmakli, odneli u hodnik jer niko se nije odazvao pozivu iako je obećanje postojalo. Za zaključak, doktore, gospođo, gospodo, da li još nešto za kraj želite reći? Vi ste uputili poruku građanima. Da li još nešto želite reći našim građanima i smatrate da smo negde ostali nedorečeni? Priča je dugačka, ovome će se sigurno pričati, jer svako će gurati svoju priču. Nadam se da će pravna država na kraju podvući crtu i doneti rešenja onako kako treba da bude u skladu sa zakonom. I mi se nadamo, samo izgleda tu nemamo baš pravnu državu, ali to je dugačka priča, to je druga tema. Gospodine Iliću, pa mi smo i do sada se trudili, a naravno i od sada, da sve uradimo, da ispoštujemo zakone i da ne zagađujemo Makovu sedmicu sa proizvodnjom koja će se odvijati na lokaciji Isidore Sekulić 10. Kako doktore? Pa ja bih rekao, opet kažem ono što je u studiji, da ja kao stručnjak koji je proveo 25 godina u industriji đubriva i to teško... Vi ste bili direktor Instituta za razvoj. Za istraživanje i razvoj. Za istraživanje i razvoj. Tvrdim da ova tehnologija, ako je to ta tehnologija koja je u materijalu... Što to znači ako je to ta? Ja ne znam da li je to izgrađeno. Ovdje se spominje holandska i ne znam, zabranjene stare mašine. Pozivate se na zvaničnu studiju. Na studiju koju je naručilac, Azohem je naručio, ta studija je izrađena. Tvrdim da sem buke, za buku ja nemam rešenje, da sem buke svaki problem koji je ovdje spominjan sa strane mesne zajednice je moguće rešiti tako da ta mala fabrika, mala mešaona bude kao apoteka, ja to tvrdim. Ako ne verujete, onda ću ja otići za direktora tamo. Sem buke, ja buku ne mogu, jer to treba iskalkulisati, računati i treba meriti. Inače, ta tehnologija, ako je to holandska tehnologija, to moguće da radi u centru pored gradske kuće ako se poštuju svi propisi i ako inspekcija kontroliše vlasnika. Prema tome treba samo kontrolisati i kažnjavati 10 puta, 100 puta, pa dok ima para platit će ili će se pridržavati propisa. Kažite mi samo jedno podpitanje u vezi saobraćaja. Ja nisam stručnjak za saobraćaj, prema tome ja ne znam da kažem. Znači, mislim da taj put je opterećen i sem Azohema treba izmeriti opterećenost puta kad radi Azohem i kad ne radi Azohem. Izbrojati koliko autobusa, pa mislim da tamo je autobus i Naftagas vozi naftu, tamo su neka nalazišta. Mora da ste davno bili tamo, ali samo jedno kratko pitanje. Ako će građani isfinansirati da preselimo Azohem pored vaše kuće, jel ćete pristati? Ja ću pristati. A u pamet. Pristati. Hvala lijepo. Ali onda će ja biti direktor, onda će to biti čisto kao apoteka ovdje. Radit ćemo na tome i nadam se da će se odseliti kod vaše kuće. Gospođo. Ja kažem, nivo zagađenja se može utvrditi merenjem. Rezultati merenja treba da budu dostupni javnosti, treba o tome informisati javnost i to je jedino merodavno. Gospodine Janoše, vidim da ste mi najveći borac u mesnoj zajednici. Pa nisam borac, nego... Neko mora predstavljati građane. Naš zakon je dobar zakon, samo se, nažalost, radi sve mimo zakona. U tome potpomažu počev od ministarstva, od pokrajine, od lokalne samouprave i, nažalost, mi građani, evo, ostadošmo ovako na milost i nemilost raznih mahinacija, ko zna kakvih radnjih, nezakonitih radnjih. Jer pazite, ako tu neki ovaki običan građanin kao ja želim da otvorim neku prodavnicu, mora x uslova da ispunim, raznih dozvola, tržišnih, sanitarnih, da vam ne pričam kako dalje. Od toga Azohem ništa nije uradio, on proizvodi, on profitira.
i tu nema šta da se priča. Ali prvo što je najvažnije, to nije industrijska zona, nemamo ništa protiv delatnosti, nek rade, nek zarade, daj Bože što kažu naši, ali to ima zato određena lokacija i ne treba ubeđivati narod da tu neće biti zagađenja. Ja ću se složiti, ja nisam stručnjak. Ja vam predlažem da podnesete krivičnu prijavu protiv ljudi koji su dozvolili da se to uradi. Pazite, ja to tvrdim. Ja sam kupio 5-3 godine tamo kuću, hteo sam da prodam kuću i kad su čuli, a kaže Azohem, a tamo ne idemo. Molim. I znači padaju i cene kuće, ko će to nama nadoknaditi? Niko. A da vam ne pričam i zaista zaključno ovako, pretpostavimo 160.000 tona, to je 60.000 kamiona treba da preveze. Jer ne znam je gospodin upućen koliko je to 60.000 kamiona, ako računamo prosek negdje oko 22-23 tone. Nije 60, nego 6.000. Nije 6.000. 6.000 puta 20 tona. No, 6.000, to je 12.000 kamiona, ali pazite, to je 160.000 u jednom pravcu, jer oni sa objašnjenjem, oni dovoze tamo robu, dovoze, znači kad su uradili to pakovanje, oni je odvoze tu. Sirovinu, a odvoze znači onda to je 320.000 tona. Vidite, na to pitanje nisam dao odgovor, ali mi smo trenutno u remontu, znači postrojenja stoje. Vršili smo merenje u toj ulici, Majšanski put. Dnevno prođe oko 4.000 putničkih automobila, 250 teretih malih i velikih i oko 30 autobusa. A Azohem kad radi, prođu samo 24 ili ako računamo dva puta, da svako vozilo dođe prazno i ode, 48. To je negde oko 4-5% od ukupnog saobraćaja. Znači, ako bi Azohem stajao, saobraćaj bi bio smanjen za nepunih 5%. I to je dovoljno. Bolje dole nego gore. Bolje svakako, ali to nije... Javna rasprava će kazati svoje. Doktore, još jedno pitanje i vama, Gradimire. Sad za kraj. Ne znam šta će biti sudbina, tu su mesna zajednica, tu je Azohem, tu je struka, tu je i zakon. Šta ako se njihova želja ne ispuni, ako se zakonski uslovi steknu i legalizuje se sve što Azohem radi na tom terenu? Da li ti građani sutra mogu normalno živjeti i da li Azohem razmišlja kako sutra i šta preduzeti da ti građani bolje žive i da nisu ugroženi po jednoj tački ovoga što smo ovdje spremali pričati? Da li to neko može da garantuje? Pa vidite, ja mogu da garantujem. Naravno, ako budem imao podršku vlasnika, kakvu u ovom trenutku imam podršku. Znači, propusti koji su činjeni i učinjeni u prethodnom periodu, ja to ne mogu da ispravim, ako ih je bilo. Ali od ovog trenutka, ja ne kažem da možda nisu bili, bili su. Živ čovjek koji greši. Ali, znači, sve ono što studija predviđa, ja sam spreman da u potpunosti ispoštujem i da građani mesne zajednice Graničar ili Makove Sedmice budu bezbrižni da mogu živjeti na toj teritoriji. Šta kaže predstavnik građana? Da li će građani mesne zajednice, ako zakon to kaže, sutra prihvatiti to komšiju i pod kojim uslovima? Ako zakon to kaže, onda ne živimo u pravnoj državi. Jer zakon je rekao da treba srušiti one zgrade, pa ako vi toliko poštujete zakon, onda rušite te zgrade, pa počnite iz početka, pa da vidimo da li ćete moći dobiti legalno sve te dozvole što ste do sad nabavili, privremene neke, za neke postojeće objekte i šta ja znam. Pa hajdemo onda iz početka pa da vidimo da li se može to u pravnoj državi da se odradi. I sve će biti normalno i sve će biti dobro. Gospodin Čusov, emotivno ste reagovali. Sistem da komši crknu kokoške nije rješenje ovog problema. Nisam tako razumeo. A nije rješenje ni da crknu ljudi mesne zajednice. Mi garantujemo da niko neće umreti od posljedica aerozagađenja. Ima li sutra dogovora i razgovora predstavnika Azohema i mesne zajednice, ali uz maksimalno poboljšavanje uslova zaštite životne sredine i svega toga na tom terenu? Mora biti čim oni poštuju zakon. Znači, rušit će se sutra one zgrade što nemaju dozvole. I iz početka će početi nabavljati sve dozvole što treba. Pa mi ćemo sarađivati koliko treba. Pa nije problem. Čuo se jedno pitanje. Kažete rušite zgrade. U redu je. To je zakon. Ja sam ako su divlje podignute, vidim da si učer tenderu. Ali šta je s onim drugim zgradama? Da li će to rešiti problem što će se rušiti sad tamo dve zgrade? Druge zgrade su
ima još dve zgrade koji su predviđeni za magacin drvare, u kojima nikakva proizvodnja ne može da se obavlja. Ni po najnovijim holandskim, ni po najstarijim jeste holandskim. Jeste sigurni ovo što kažete? Jeste. Gospodine Gradimire, još jedno uz časnu reč. Ima li Azohem upotrebnu dozvolu za proizvodnju veštačkih đubriva? Pa ja sam rekao da je Azohem ja 2003. registrovan za proizvodnju đubriva. Ne pitamo za registrovan. Imam ovde elaborat koji je radio Institut za zaštitu na radu. Ima li dozvolu za proizvodnju veštačkih đubriva na tom terenu? Govori da Azohem može da proizvodi na toj lokaciji gde se nalazi. Ali ne da proizvodi, nego da vrši mešanje azota, fosfora i kalijuma i da pakuje. Znači, to je sasvim nešto drugo od proizvodnje. Pošto su nas ostali samo oni koji jako interesuju ovaj problem, ja bih još jedan puta zamolio, drage, vama hvala što ste bili gosti, a drage sugrađane bih zamolio da 3. jula na javnoj raspravi koja će biti u 11 časova u gradskoj kući, kažu sve ovo što ih tišti, bit će tamo prezentovana i dokumentacija od strane instituta i tako dalje, ali boga mi svako od građana će imati pravo da kaže ono što osjeća, šta vidi, a nadajmo se, kaže gospodin Čuso, postoji pravna država ili ne, ovaj zakon će kazati svoje, a nadam se da će jedni i drugi, treći postupiti i da će se sutra isključivo raditi u skladu sa zakonom i ono što je najvažnije, u skladu sa pravilima ponašanja iz oblasti zaštite životne sredine, jer ipak moramo misliti na našu decu, a pre svega i na njihovu decu. Hvala vam lepo što ste bili gosti na JUEK-u televiziji. Priča nije završena, priča se nastavlja 3. jula, a posle 3. jula i posle javne rasprave najverovatnije ću vas zamoliti nekog od vas da budete ponovo gosti i da vidimo šta se to desilo na javnoj raspravi. Možda će onda biti nekih predloga, primjerba ili nekih kvalitetnih zaključka ili na vaše zadovoljstvo. Hvala vam lepo, a vama, dragi sugrađani, uvek želim sve najbolje, a to je ostanite dalje na vašoj JUEK televiziji. Lako.